Što se tiče HPV vakcine, to je jedna izuzetno dobra vakcina i preporuka je svih nas lekara da deca, odnosno mladi, treba da prime vakcinu. Negde se, mislim, nije dovoljno odradilo na upoznavanju javnosti i roditelja o toj vakcini. Imamo situaciju da je preko školske uprave stigla neka anketa o izjašnjavanju. Mi sa tim stvarno smo bili upoznati preko roditelja, preko pacijenata koji su dolazili. Ali ovde uvek može da se dođe, da se popriča sa lekarom. Naravno, vi mnoge informacije mi sada čitamo i na internetu, ili tako, puno puta čitamo i ono što nije baš tako, ali recimo ako neko želi da se informiše o ovoj vakcini, on stvarno ima gde, ali najsigurnije je ovde. Tako da tu nam je odziv dobar.